disanja. Vežba se izvodi tako što se izdiše kroz usta sa glasom H. Znači H, opustite grlo i onda izdišete na takav način iz tačke sekanoidnog donjeg dela stomaka, najdalje što sebi mašte možete da dočarate. Dok izdišete na ovakav način i tako dalje, kad više ne budete mogli, lagano se nagnete u napred i izdahnete do kraja. U toj poziciji par trenutaka ne udišete, u tih par trenutaka treba da vidite da li se u vama neki deo osjeća kao napet i onda počinjete udah na nos. Iz te najudaljenije tačke koje ste sebi dočarali, dole ta tačka se ikada ide. Kada u toj poziciji više ne možete da udahnete, onda se lagano vraćate unazad. Kad se isprave leđa, ostavite ramena dole i još grudi idu malo gore. I udahnete do kraja. Onda opet par trenutaka ne izdišete i onda ponovo počinje izdah sa glasom H. Glas, to jest taj udah i taj izdah, moraju da budu mirni, ravnomerni. Svrha svega ovoga je što prvo vežbom disanja možete da postavite sebi dijagnozu da li je svoj um i telo uznemireni, jer ako su um i telo uznemireni, i izdah i uzdah su kratki i isprekidani, ne da je reći. I tako. E sad, što ste mirni, udah i izdah bivaju duži i ravnomerniji. Znači, trebalo bi da uradite ovako. Sada je udah prije. Dovoljni dužinom udaha i izdaha možete da taj udah i izdah produžite sljedećom vežbom. Pošto u principu dužina udaha i izdaha između ostalog zavisi i od amplitude kojom se kreće dijafragma. Možete ovako vežbom da naterate dijafragmu da uradi maksimalno amplitudu, a vežba je sljedeća. Morate naglo da izdahnete vazduh i da pustite da se pluća sama napune vazduh. To izgleda ovako. I tako dalje. Znači, trebalo bi da možete to radite odavde, ako radite iz grla, bolje će vas grlo postane nekoliko puta. To znači, kada uradite vežbu koju sam pokazao, moralo bi pluća odmah da vam budu puna vazduha, to znači morali bi odmah da možete da izdišete. Znači, kada uradite ovo, i tako dalje, i tako dalje. Znači, vežba nije ovo. Pa sad udahnem, pa onda izdah. Nego je odmah posle
Tako da vežba disanja može da izgleda ovako. Znači, dovoljno je par puta u toku disanja uraditi ovo da bi natrljali dijafragmu da ide u što većoj amplitudi. Kada budete vežbali, vremenom, evo što će se čuje izdah, čuće se i udah kroz nos, ali naravno slabije. Takođe, dužina udaha i izdaha zavisi i od toga koliko vam je stomak pun. Znači, ako ste se najeli, nema nikakve svrhe, pokušavate da dugo izdišete i da udišete, zato što dijafragma nema gde da ide, nema mesta. Zato vežbu disanja biste trebali da radite dok vam je stomak prazan. Probajte ponovo vežbu disanja.